Evo, dragi moji, danas sam napravila jednu brojicu, postnu ili vegan. Pošto ste mi tražili, ono kad sam vas pitala za starinsko ili modernija jela, više ste mi tražili starinska. Evo, pa ja ću početi da pravim, mada sam već počela, već sam izbacila dva videa starinska od tog videa. Danas, znači, postna proja ili veganska proja starinska, koja je, pogledajte kako mekana, kao duša. Znači, ja mekaniju stvarno nikad nisam napravila da bude posna i čak i drugi dan bude isto jako, jako ovako mekana i lepa. Pa uživajte u video i pogledajte kako sam ja to napravila. Evo ovako, za ovu proju nam treba jedna šolja kukuruznog brašna, koja ću ja sada da prosijem, i jedna šolja speltinog brašna, ili možete vidjeti staviti integralno ili koje god, ja imam to speltino, ali nije integralno, nego ono tip 630. Sada ćemo ovo da prosijemo. Zatim ćemo ovdje da dodamo jednu punu ovako kašikicu praška za pecivo. Može i soda bikarbona, znači nebitno je. Možete i soda bikarbona, ali ja sada ostavljam prašak za pecivo. Zatim, sad ćemo najprije da ovo promješamo, ovako ovo suvo, znači što je. Ovako ću samo s ovom kašikicom, nebitno. I dodajemo. Ovdje imam, kako se zove, hladno ceđenu suncokretovu ulje, to ćemo da dodamo samo pola ove šolje, znači pola šolje, ovako, ajde još malo. Možete čak dodati, na primjer, pola ovog, pola maslinovog, kako volite miris maslinovog ulja, ja ga volim, ali sad baš u proji ne. Zatim dodajemo dve ove iste šolje, znači uvijek ista šolja, ako imate i manju šolju, nebitno, znači važno da ovako po šoljima merite. Dve kisele vode ili ti mineralne vode, ovako. Zatim dodamo još, ja imam himalajsku so, znači jedna kašikica himalajske soli. Sada ovo sve samo promješamo i to je to. Evo ovako, znači samo promješamo ovo. Ovo se sada čini kao da je retko, vidite, izgleda onako baš kao retko skroz, ali to tako treba da bude, jer kad se zapeče, ono će tamo da bude onako prko, mekano, da ne bude tvrdo, pošto ipak to kukuruzno brašno, kako da kažem. Malo sam stavila više kukuruznog nego speltina. I evo ga. Sada možemo da stavljamo jedan podmazan plet. Ja ću da stavim u vatrostalnu. Samo ću malo da podmažem ulje dole i to je to. I evo sad kad sam podmazala, znači samo sipamo. Vidite koliko je ovo retko. Baš onako, pa skoro kao masa za palačinke. Eto tako. I sad ovako sve ovo izvadimo. Ja ću od ozgo da pospem malo ovog susama, pošto ja susam stvarno obožavam. Volim miris susama i jako je dobar za kosti, kao što već znate. Mislim, ponavljam se često u videima, ali jednostavno da znate da je jako dobar. Ima jako puno kalcijuma. Eto ga. E, sada kada smo ovo stavili i prebacili u pleh, rerno uključite odmah na 180 stepeni da se zagreje, možete i na 200, ali posle prebacite na 180 stepeni. A ovo ćemo da ostavimo da odstoji jedno 10 do 15 minuta i onda tek ubacujemo u rernu. I onda ću vam posle reći koliko sam ja to pekla. I evo, dragi moji, moja proja je gotova. Pekla sam je 35 minuta na 180 stepeni i to bi bilo to. Na početku videa ću vam prezentirati kako izgleda kad se seče. Eto, toliko za ovaj put i još jedan video koji sam za vas spremila. Pa do sljedećeg puta i do sljedećeg viđenja. Ljubim vas puno i pozdravljam. Vaša Rajka Radolina. Ćao, ćao, ćao.